prijatelji, dobrodošli na moj YouTube kanal. Imam specijalnog gosta večeras i oduševljena sam da je sa nama večeras doktor primarius Alek Račić, maksiofacijalni hirurg, a vi me ispravite ako sam nešto pogrešila. Inače, doktor naš koji je veoma poznat u Srbiji i ja sam žela sa njim da pričam za vas, pa će onda nam kaže kako je u Beogradu, u Srbiji. Ja imam još jednu specijalizaciju zdravstvene politike i menadžmenta u zdravstvu. I onda ta specijalizacija mi je pomogla da se sad bavim ovim problemom pandemije. Inače, samo kao maksilofacijalni hirurg ne bi mogao. Inače, ja sam primarius iz oblasti maksilofacijalne hirurgije, a iz menadžmenta u zdravstvu sam profesor, došao sam do tog najvećeg univerzitetskog zvanja, baš iz te druge specijalizacije. Otuda moj angažman po ovom pitanju, jer ovo je u stvari pitanje zdravstvene politike. Da li da se ljudi imunizuju, da li šta da se radi kada je u pitanju pandemija. I trebalo bi da, recimo, svetskom zdravstvenom organizacijom rukovode moje kolege, specijaliste menadžmenta u zdravstvu, a ne pravnici i neki drugi lica koja se sada upravljaju svetskom zdravstvenom organizacijom. I otuda i niz grešaka koji se desio, jer ne upravlja struka pandemijom, nego politička lica. Jeste. Kako se to desilo? Da li je vas koronavirus iznenadio? Kao sve nas, zato ono, baš nas je šokirao. Mene šokirao. Da, pa jeste. To je ovako bilo jedno veliko iznenađenje da će da se izrodi u ovakvu pandemiju sa ovim lockdown sistemima. Jer mi smo imali pre 10 godina onu H1N1 zarazu. I tu je bilo nekih nagoveštaja da bi u budućnosti moglo nešto ovako da se desi. I tada je još pričano da je to prenaglašena epidemija, da nije to baš tako kao što neki je prikazuju. Bilo je dosta polemika ovde kod nas u Srbiji i u regionu celom i nekako se to zaboravilo, jer je bilo pre 10 godina. Ovde je bila aktuelna afera oko tih vakcina za H1N1, pa su procesuirana mnoga lica, između ostalih i ovaj Kon i Teodorović i ovi koji su kriznom štabu, oni su svi bili na optuženičkoj klupi, imali su duge pravne procese i ministar zdravlja je bio onako procesuiran. Međutim, onda je direktorka zdravstvenog fonda išla u zatvor. Na nju je pala sva krivica, a ovi drugi su se izvukli. E sada mi ovako u zdravstvenim krugovima znamo da je to nepravedno, zato što direktorka fonda, ona, pazite, to je službenik koji rešava pitanje tako što je stigne iz vlade Srbije neka uredba i onda ona pusti sredstva za vakcinu. Ona sama sigurno nije to radila, niti je sama sebi naređivala. Ona je samo platila, u stvari. A ona je spustila ta sredstva. Međutim, vidite, krivica je pala na nju kao da je ona otprilike sama to smislila, da sama kupuje vakcine, da to se niko nije složio. Pa je tadašnji ministar Tomica Milosavljević, inače vaš zemljak, on je ovako, za razliku od ovih sada, kad je osetio da će biti problema, on je zaustavio nabavku vakcina. I nije ih više nabavljao. I nekoliko puta je u svom daljem delovanju pričao, ja sam zaustavio kad sam vidio da ne valja. Znači, nije srljao dalje u to. E sad vidite, zanimljivo je da osim njega sva druga ta lica koja su bila optužena su sad aktuelni u ovoj pandemiji. Osim te direktorke fonda koja je bila u zatvoru. Znači, opet isti, to je ono što kaže profesor Nestorović, potpuno su isti ljudi, jer on je tada imao problema, njemu su mogli da oduzmu licencu, a ja recimo nisam bio toliko aktivan, zato što je to jako brzo prošlo. To je bilo nekoliko meseci i sve se onako zataškalo, otišla je ta žena u zatvor. I malo drugačije ljudi reaguju kad imate sudski proces i kad je neko osuđen. Onda ipak javnost nekako legne. Međutim, onda je jako zanimljivo da ljudi koji su bili procesuirani sada su opet aktivni i sede u kriznom štabu i ministarstvu i načelnici su službi, a tada je bilo reč o tome da su oni na platnom spisku kompanije Novartis, da su to njihovi konsultanti ili što mi kažemo u srpskom žargonu agenti stranih farmaceutskih kuća. I zbog toga su trebali dodatno da budu procesuirani, ali
To se u tom sudskom procesu nije uzelo u obzir da su oni konsultanti, jer navodno prema važećim propisima svako ima pravo da bude konsultant. Ima pravo da bude konsultant, ima pravo da prima apanažu ili zaradu ili nekakav vid honorara od strane farmaceutske kuće, ali onda je greška naših vlasti što takve ljude puštaju u državni sistem na rukovodeće položaje da se nešto pitaju, jer oni rade za svoju matičnu kuću koja ih plaća. Oni nikako ne mogu da rade za nekog drugog, bez obzira da se on zove konsultant ili agent farmaceutske kuće, svejedno je koji je naziv. Možete da uzmete taj blaži naziv da se neko ne bi uradio konsultant zapadne privatne farmaceutske kuće, ne bi smeo da radi u državnom sistemu Republike Srbije. Neka prima koliko hoće, 100.000 evra mesečno ko će nek prima od te kompanije, ali ne sme onda da radi za našu državu. A svi mi koji radimo u državnoj službi, koji mislimo ovako, smo odsečeni i marginalizovani, ne pitamo se ništa u toku ove pandemije. Jako, a da li mislite da je to u svim zemljama? Da li mislite sada je to isto u svim zemljama na svetu? Jer u svakoj zemlji je isto. Ne, ne. Nije, nije. Različito su reagovale zemlje. I u samoj Evropi i van Evrope. U Evropi su postojala dva primera. U samom startu, sad ima više primera zemalja koje su se pobunile protiv tih direktiva farmakomafije i Svetske zdravstvene organizacije. U samom početku svega ovoga, pre godinu dana, odmah su se iz Evrope ogradile Belorusija i Švedska. Znači, to su bile dve zemlje koje su odmah u startu rekle da oni neće to ništa da postupaju kako im naređuje Svetska zdravstvena organizacija. To nisu male zemlje, to su zemlje srednje veličine. Jedna je u ovom NATO establishmentu, establishmentu zapadnoevropskom, Švedska, i monarhija je, kraljevina je, a druga je potpuno drugačijeg državnog uređenja, Belorusija, to je neki sistem kao mi, što smo u vreme Miloševića, kako su imali neki polusocijalistički sistem, ali sa dva potpuno različita državna sistema, dve evropske zemlje su odbile sve to što se nalaže iz Svetske zdravstvene organizacije od strane farmaceutskih kuća. Sada treća država, opet monarhija, jedna Danska, je uspela da taj epidemiološki zakon koji se nameće u svim zemljama Evrope pa i sveta, ali Evrope posebno, kod nas je na primjer izglasan, a Danska je protestima na ulici uspela da spreči izglasavanje tog epidemiološkog zakona. I tu se videlo tokom tih demonstracija u Kopenhagenu da onako milicija ih ne dira. Znači, i ti policajci i državni službenici su u stvari isto to misle kao ti ljudi na ulici. Kod njih je lako to prošlo da, mislim, nije lako, morali su ljudi da izađu na ulicu, čim se moraju da se naprave demonstracije, onda ništa nije lako, ali sprečili su donošenje tog epidemiološkog zakona. A kod nas nije sprečeno i onda je došlo do toga da u razgovoru sa nekim pravnicima i jednom sudijom međunarodnog prava utvrđeno je da u Republici Srbiji donet epidemiološki zakon koji, što se tiče srpskih propisa, je protivustavan. Dakle, postoji neki član 25 Ustava Republike Srbije koji je u direktnoj suprotnosti sa novim epidemiološkim zakonom, a pošto je Ustav iznad zakona, onda mora zakon da se promeni, a ne Ustav zbog epidemiološkog zakona. U stvari, treba vratiti na stari zakon koji je važio do oktobra 2020. godine, koji je bio sasvim korektan. Da. Druga stvar je prekršaj međunarodnog prava. Znači, javila se jedna sudija međunarodnog, ne znam sad tačno kako se ona zove, jedna žena onako ozbiljna koja je rekla da je u Srbiji izglasan epidemiološki zakon koji je protiv međunarodnog prava. Dakle, velika blamaža za našu sudiju. Ja mislim da je to svuda isto. Pa evo da pogledamo, vi sigurno pratite u Velikoj Britaniji. Pa trenutno ne postoji veće žarište u Evropi od početka do današnjeg dana. Pa isto su nam uskraćena apsolutno sva prava. Pa mi ovde nismo izašli iz lockdowna non stop. Mi ne vidimo kada će da izađemo. Pa pazite, nama su avione zaustavili. Mi ne možemo, zabranili su nam cele godine da idemo negde na odmor. Da letimo iz zemlje bilo gde. Pa da, pratim tu i šta ovaj David Icke priča i drugi ti slobodni umovi. Međutim, tu je narod stalno na ulicama, stalno su demonstracije u Velikoj Britaniji, ja mislim da će to na kraju da se reši. Pa ja mislim da nema demonstracija više, iskreno da vam kažem.
Pa oni su se, pa bilo je ljudi, pohapsili su ih, sve zatvorili, je zabranjeno okupljanje i više nema toga. Razumete? Sada su ovde najvažnije vakcine i najvažnije sedi kod kuće, ja radim od kuće, znači svi radimo, ko radi? Ljudi su ostali bez posla, milione ljudi ostalo bez posla, milione firm propalo, sve je propalo. I ljudi primaju pare, sede kod kuće, primaju pare i ljudi se više i ne bune, jer im je dobro, jer su plaćeni da sede za džabe. Mislim, da, pa mene interesuje vaše viđenje. Vaše viđenje. Pa moje viđenje je da je tu jedna od ključnih zemalja je Velika Britanija. Šta će da se desi? Evo zašto. Sad je u toku vakcinalni rat. Postoje vakcine koje ne valjaju, to su Pfizer i Moderna. To je jedna nova nanogenetska tehnologija koja nikada nije primenjivana na ljudima. Imunizaciona sredstva koja su napravljena tom tehnologijom nisu ni ispitana. Oni moraju bar 10 godina se ispituju pre nego što se daju ljudima. I postoje ove tehnologije kao što su pravili Rusi, evo sad i Kinezi. I onda je bila odluka na tome šta će da uradi Velika Britanija. I tu je krenula vakcinacija po staračkim domovima. Verovatno je ta služba bezbedonosna Velike Britanije rekla ajde da prvo probamo na domovim starima. I došlo je do obimnih nus pojava kod lica po staračkim domovima, nursing home i tamo to što ima u Londonu. I oni su odlučili, znači neko je odlučio sad da li je to MI6 ili sama kraljica ili služba Buckinghamske palate, ne znam, ali neko iz samog vrha Velike Britanije odlučio da se prekida sa tom nanogenetskom tehnologijom i tim imunizacionim sredstvima i da se okrene ruskoj tehnologiji. I onda je firma AstraZeneca, koja inače nije samo engleska, nego je i švedska, da, oni su tražili saradnju sa ovim firmom ruskom koja pravi vakcinu Sputnik. Dakle, to je njihova državna ruska farmaceutska industrija i krenuli su da prave vakcinu koja je potpuno slična po tehnološkom procesu. Jedino se vakcina Sputnik ima za nosač adenoviruse, a AstraZeneca i na rinovirus, ali to je možda još bolje. Znači, očigledno da je došlo do jednog naučno-istraživačke saradnje gde su engleski naučnici u stvari shvatili da je bolje da nosač bude rinovirus, pošto se tim putem preko gornjih disanih puteva ova infekcija prenosi. Uglavnom, posle te objave, te saradnje, dolazi do niza incidenata u AstraZenecinim fabrikama. Jer ona ima pogone i u Indiji i u Velsu, i to, pa su onda zapaljene neke fabrike AstraZenecine, pa je da li u Cardiffu ili nekom drugom gradu u Velsu je došlo do uzbune zbog postavljanja bombe u jednoj fabrici AstraZeneca. Tako da se vidi da je Velika Britanija i njen zdravstveni sistem zaista u jednoj okupaciji od te farmakomafije u ovom konkretnom slučaju angloameričke. Dakle, tu se sprečava proizvodnja imunizacionog sredstva koje nije pravljeno istom tehnologijom kao vakcine Pfizer i Moderna. I tu je sad na državnim službama Velike Britanije da reše taj problem. Ja samo pozdravljam taj korak da su se oni odlučili da se okrenu ruskoj tehnologiji, jer očigledno da je neko od tih umova na Oksfordu ili ne znam sad kom univerzitetu, ali Oksford je u pitanju, video da ove tehnologije nisu dobre, da izazivaju neželjena dejstva i da se mora bez obzira i na blokadu prema Rusiji sve okrenuti toj tehnologiji da se proizvode imunizacijona sredstva koja nisu štetna za engleski narod. Ja sad, mogu, izvinite, slobodno završite, mene samo interesuje verovatno i sve gledalce i ljude ovde koji naši žive u Engleskoj i u dijaspori za AstraZeneca. Me interesuje, pošto ste rekli da je povezana sa Ruskom i ja sam to čula, zato me interesuje taj detalj. Da. Po kom principu je ta, je li to princip onaj stare vakcine ili je to neki novi princip? Jeste. To je princip stare vakcine, jedina je razlika što u starim vakcinama su bili umrtljeni virusi, a ovde su Rusi napravili na aktivnom adenovirusu, a AstraZeneca je odlučila da pravi na rinovirusu jer je to put unošenja. Znači, nema tu neke bitne razlike, tehnologija je stara, nije nikakva nanogenetska tehnologija, niti je nosač messenger RNK, nego su nosač aktivni virusi ili ova kineska vakcina umrtljeni virusi. Sad ne znam, možda će AstraZeneca da pravi na umrtljenim, to nisam siguran, ali uglavnom nije reč o ovoj tehnologiji gde postoje nosači messengeri RNK. A dokaz za to su vam i ovi incidenti. Dakle, nekome nije odgovaralo da AstraZeneca proizvodi takve
vakcine i odmah je došlo do reakcije mafijaške, ne znam drugačije kako bi je nazvao, i sad je to na državi Velikoj Britaniji da reši problem. Znači kako? Ispadne da ovdje mi imamo mogućnost da primimo samo dve vakcine. Pošto sam ja rekla da ne želim da primim nikakvu, ali pošto živim u takvoj zemlji gde to neću moći da izađem, pretpostavljam, ako ne primim, ja sam htjela da primim ili kinesku ili rusku da dođem u Srbiju, ali to nema ništa od toga. Međutim, sada želim da vas pitam, zato sam vas pitala za vakcinu. Znači, ako budem morala da primim da izađem iz zemlje, znači bolje da primim AstraZeneca nego ovu... Pa bolje. Nego bolje. Pfizer, zato što mi nemamo druge, mi imamo samo te dve. Imate i Modernu, a to je isto kao Pfizer. Ja mislim da još nije stigla, da će tek kraj marta da dođe. Pa daj Bože da ne stigne. Znate šta, danas sam slušala nešto da stiže novi virus, kaže Bill Gates, stiže novi virus od iduće jeseni. Šta vi mislite o tome? Pa oni ugodili da stiže novi virus, a to je sa naučno-istraživačkog aspekta nemoguće. I takvim izgledama su jednostavno otkrili da ko pravi te viruse. Jer ovde je sada definitivno dokazano da je reč o laboratorijskom virusu. Priznala je jedna doktorka koja je radila u Wuhanu u onoj laboratoriji da su oni na poznati virus SARS-1 kačili sekvence HIV-a, virusa SIDA, i da su pravili tako taj COVID-19 virus. Međutim, ona, vidim u njenom daljem obraćanju, kao naučnica i radnica te laboratorije je mislila da se pravi nekakva nova vakcina, da je u te svrhe bio taj eksperiment. Onda kad je izbjegla, kad je pobegla iz Wuhana, onda se obratila javnosti jer je shvatila da je u stvari taj laboratorijski virus pušten u populaciju. E sad, nemoguće da je iz jedne laboratorije u Wuhanu sve poteklo. Ja mislim da su oni namerno zbog Kine optužili tu laboratoriju, a sigurno je da ima više tih laboratorija gde su različiti virusi puštani. I moguće da nije samo sa virusom HIV-a obogaćen taj poznati virus SARS-1, nego i da je sa nekim drugim ili koksaki virusima ili sarinom, bojnim otrovom ili nekim drugim supstancama da su modifikovani ti virusi SARS-1 i tako pušteni u populaciju na različitim mestima. E sad, saznalo se za tu laboratoriju u Wuhanu namerno, dakle to je incident koji je namerno objavljen, jer vi imate puno tih medijskih objava gde odjednom se stvori 5-6 kamera kao da snimaju hollywoodski film. Znači, reč je o namernom snimanju nečeg što je unapred planirano. Gomila incidenata je snimljena u proteklih godinu dana, tako da se vidi ko iole ima znanja o kinematografiji, da je to unapred pripremana scena. Sećate se kad je onaj stajao američki policajac na glavu onome Georgeu Floydu. To je odjednom 5-6 kamera ga snimalo kao da primaju udarnu scenu u akcionom filmu. Otkud tu 5-6 kamera ako je on slučajno u incidentu njega hapsio i to. Tako da, po tome se vidi da su sve to predstave za široke narodne mase koje su puštane i ono kad oni objave sve informacije u smislu toga da je sve poteklo iz Wuhana, ja odmah sumnjam da je to najmanje poteklo iz Wuhana, nego više iz nekih drugih laboratorija. Jeste iz Wuhana, ali najmanje. Da li ste čuli, juče je izašla informacija, najnovija, da su poslali, Svetska zdravstvena organizacija je poslala grupu ljudi u Wuhan da istraže konačno, posle godinu dana, šta se tamo desilo. 7 dana su ti stručnjaci tamo proučavali šta su mogli da prouče, jer tamo otvoreni muzej, ne znam da li ste videli, Kinezi su otvorili muzej posvećen koronavirusu. I sada juče izašao izveštaj da nije dokazano da je virus nastao u laboratoriji, nego da je najverovatnije nastao od neke ptice, najverovatnije od slepog miša i da je tako prenet u svetu, to je juče objavljeno. I onda piše rečenica, na engleskom je ceo taj izveštaj, i piše, to znači da nikada više neće moći da se postavi pitanje da li je, i da se istražuje da li je ikada taj virus, koronavirus, nastao u laboratoriju u Wuhanu. To je od juče. Sigurno da neće moći da se istraže kad je ta laboratorija uništena pre godinu dana, pazite. To je znači, u provinciji Hubei je Centralni komitet Komunističke partije Kine izvršio masovne smene. Čak je pitanje da li su neki od tih funkcionera živi,
jer je utvrđeno da je ta laboratorija bila u vlasništvu Billa i Melinde Gates. I to na taj način što je, pošto u komunističkoj Kini ne može sam neki Amerikanac da bude vlasnik neke nekretnine u provinciji Hubei, u gradu Wuhan, nego je ta laboratorija pripadala njihovom univerzitetu i onda na osnovu naučno-istraživačke saradnje je bilo moguće da dođu neki Amerikanci tu da rade s njima u laboratoriji. Ali je Bill Gates potpuno preuzeo preko svoje supruge kontrolu nad radom te laboratorije. E sad, kad je to utvrđeno, znači da je bilo u pitanju korupcija teška, to su basnoslovni iznosi novca i verovatno da je taj šef te laboratorije ili možda čak i neki od tih funkcionera koji su se pitali u gradu Wuhanu ili u provinciji Hubei učestvovao u tim korupcionaškim aferama. I kad je to obelodanjeno, onda je došlo do smene tih kadrova i dalje njihovog procesuiranja, jer da je sve bilo u redu do komunističkih kadrova u provinciji Hubei, nikad Centralni komitet Komunističke partije Kine ne bi izvršio smenu. Meni lično s naučno-istraživačkog aspekta je jasno da su Kinezi odustali od bilo kakvih eksperimenata, čim su napravili vakcinu po tehnologiji koja je stara 50 godina. Znači, pola veka je stara ta tehnologija po kojoj je Sinopharm napravio vakcinu na umrtvljene virusima. To je naš Torlak nekad pravio bez problema. Sad tu tehnologiju ne trebate u Torlak ništa da donosite, ako je on uopšte naš, u što mi sumnjamo, može odmah se krene sa proizvodnjom te kineske vakcine. Za ovu rusku, pošto je to tehnologija stara 10 godina, bi bilo potrebno zanoviti malo opremu i mašine. Ali za ovu kinesku to je sve sasvim prosto i jednostavno i nama poznato i iz toga se vidi da je taj Centralni komitet Komunističke partije Kine presekao sa bilo kakvim eksperimentima i rekao pravite imunizaciono sredstvo za široku populaciju i očigledno da oni to dalje kriju, jer je to velika sramota za njih da se sazna koliko je bila ta korupcionaška afera kod tih komunističkih kadrova u Kini, jer to mi se sećamo vremena koje je živeo u bivšoj Jugoslaviji, za to lete glave, nema tu. Tako da ja ni ne znam šta je bilo s tim funkcionerima, ne pojavljaju se. Ali ste čuli da je tu laboratoriju posetio Obama na kraju njegove vladavine, na kraju njegovog mandata, da je on bio sa ovom Melindom Gates. Jeste, i to je ono što je meni jako zanimljivo, jer nemoguće je da kineska obaveštajna služba nije primetila da je predsednik Amerike koji je došao u posetu Kini, otišao u provinciju Hubei i u gradu Wuhanu posetio jednu laboratoriju. On je stalno bio na merama i pod pratnjom te kineske službe. I to je meni jako zanimljivo zašto tada kineska služba nije odreagovala. Jer oni stalno peru ruke od toga, neće nikako da objave kakvi su to vlasnički odnosi bili u toj laboratoriji. Ja ne mogu da dođem do tih podataka, osim što sam došao do podataka da su zaista bile smene među njihovim kadrovima i da je sad potpuno drugačija situacija. Ta laboratorija više nije u rukama Billa Gatesa i te. A onda, kad je Obama bio u poseti, njemu je u stvari domaćica bila Melinda Gates, koja ga je sprovela kroz laboratoriju. Na tim slikama se vidi da ona dobro poznaje proces proizvodnje u toj laboratoriji, ponaša se kao domaćica i objašnjava Baracku Obami šta se gde nalazi, koja je projekta, koji je rafito. Tako da je taj snimak onako koji je obišao svet dokaz da je kineski državni organi su bili upućeni u to šta se tamo radi. A sad ja vama objašnjavam, pošto ja znam i jedan i drugi sistem i zapadni ovaj komunistički znam, zato što sam živo u Jugoslaviji, naravno. Najverovatnije da je tu bio dogovor oko nekog naučno-istraživačkog rada, oko prosperiteta, na što su Kinezi jako osetljivi, oni gledaju sve kako bi se okrenuli sa Zapadom i stvorili neke veze, pogotovo naučno-istraživačke, i da je tu pronađena atmosfera kako da se upodobe ti ugovori sa tom provincijom Hubei i gradom Wuhanom, a da to u stvari odgovara Billu Gatesu da on vrši u toj laboratoriji one radnje koje on želeo u cilju stvaranja tog laboratorijskog virusa. Da li vi mislite sada, znate, videli ste hiljade videa na YouTube-u, teorije zavere, Trump, Biden, ovaj on, da li mislite da je stvarno Trump neko ko se borio na strani dobrog, da kažem, da protiv virusa, protiv Bidena, protiv duboke države, protiv te politike, hoću da kažem, da li smatrate da je on nepravedno smenjen tako kako je na kraju završio mandat, da mu se sada evo radi drugi impeachment, da i dalje, ali da li je on bio ta pozitivna ličnost koja je hteo to da uništi, da li mislite? Pa ja mislim da jeste, jer je on obelodanio mnoge istine koje mi nismo znali pre njegovog mandata. Mnogo smo mi nagađali, on je u stvari razgolitio
tu duboku državu i sad ta situacija više nikad neće biti ista. Pazite, prema onim podacima koje smo mi ovde imali, on imao 401 elektronski glas, to je ubedljiva pobjeda. Samo kad pogledate njegov Twitter nalog, on imao 150 miliona pratilaca, svaki pratilac je glasao za njega. Koliko je to onda glasao? Znači, on imao preko 60% glasova dobijenih. Ovo je najveća pljačka u istoriji svetskih izbora koja se desila. E sad, to je na narodu Amerike da odluči. Kao što je ovo sad što se dešava između AstraZeneca, koja je očigledno britanska kompanija koja želi nešto dobro svom narodu, i druge dve moderne Pfizera koje tu distribuiraju ta štetna imunizaciona sredstva. Svaki narod sad ima mogućnost da odluči o sebi, jer kao što su bile demonstracije u Engleskoj, tako su i u Francuskoj, ne prestaju uopšte, od žutih prsluka do dan danas nikad nisu prestali. U Berlinu 2 miliona ljudi izašlo na ulicu, u Holandiji sve puca. Dakle, nisu Švedska i Belorusija jedine, ali su njihovi establishmenti uz narod, a ovamo u drugim državama su protiv naroda. I dok se ta situacija ne izmeni, neće biti bolje. Da. Evo u Francuskoj kažu neki ljudi, gledala sam te demonstracije, i oni kažu da su oni mnogo srećni što kod njih nije ta imunizacija stanovništva na visokom nivou, da, kao što je kod nas. Ovde je već 12 miliona, 13 miliona ljudi vakcinisano ovde u Velikoj Britaniji. I sada se ide na vakcinisanje svih do 1. aprila, tako nešto. Ali u Francuskoj ljudi kažu... Eto, da... Francuzi mogu to da... Francuzi to, eto, verovali ili ne, mogu da zahvale svom predsedniku. Jer ključni čovek u celoj ovoj pandemiji je bio profesor Didier Raoul iz Marselja. On je i dokazao da profilaktičko sredstvo klorokin sprečava ljude da teže obole od ovog COVID-19, i imao je sudske procese i zahvaljujući njegovoj upornosti, timu s kojim je on radio u Marselju, ministarka zdravlja Francuska je morala da podnese ostavku. Inače, ona je sa svojim mužem isto odlazila u Wuhanu laboratoriju. To je udruženi rat bio tamo, što smo mi znali da kažemo, u bivšoj Jugoslaviji i NATO zemalja. Predsednik Macron, zdravstvo, međutim, Macron je dalje ostavio njega za savjetnika za zdravstvo. E sad, sistemski on sprečava teže kliničke slike od COVID-19 i dovodi do stvaranja prirodnog imuniteta. Mi smo ovde imali do 92. jedan lek koji se zvao Arbi. U tom grmu leži zec, da su dva profilaktička sredstva ovde u jednom momentu bila u Republici Srbiji dostupna. Arbidol i hlorokin. Naš predsednik države, čak sa predsednikom Francuske države, sklopio sporazum da dobijemo, u stvari da kupimo od Francuza sirovinu za lek hlorokin i da ga proizvodi Galenika. I negde u maju mesecu je počela masovna proizvodnja leka hlorokin. Dakle, sporazumom, projektom između predsednika dve države. Međutim, onda Vučić iznenada povukao, jedna članica kriznog štaba je rekla da će hlorokin biti povučen iz svih apoteka, jer kao postoji opasnost da će narod da ga koristi prekomerno. Pa to, ako je takva opasnost, odredi se uredba po kojoj se taj lek prepisuje na recept. Da. Dakle, dobije ga samo onaj kome njegov lekar prepiše taj lek na recept. Međutim, očigledno da nije bilo to u pitanju, jer je došlo do pražnjenja svih rafova i svih magacina i svih apoteka po direktivi, sad je jasno, farmakomafije, da bi se pripremio teren za skuplja sredstva, jer i Arbidol i hlorokin koštaju $3. Da. I onda se ja to nije isplatilo njihovo korišćenje. Da, da. Juče sam snimila jedan video, neću da vas zavim sa tom pričom, jer sam prethodno video pričala. Slušajte, u Vijetnamu 96 miliona stanovništva ima. Samo 2000 zaraženih i 36 je umrlo. Znate šta su radili? Samo su ispirali usta, ono mouthwash, ono, znate ono sredstvo za ispiranje usta. Oni su to ispirali, ja ne znam odakle im ideja i kako, ali Vijetnam je zemlja sa toliko stanovnika, veća kao dve Velike Britanije, ili ne znam koliko Srbije, jel? Da. 96 miliona, samo 2000 obolelih, sa tim su rešili taj problem. Pa moram da vam da kažem da ima tu istine, u vašem kraju vole da piju šljivovicu i nijedan nije oboleo. To je super, da, to je odlično. Znači, ispiranje usta u kruševačkom kraju, niškom kraju. Da. Od ranog jutra i onda fino, ništa. Da, da, da. Pa znate šta, samo da vas, evo još ovo za kraj možda pitam, ako imate vi šta god da hoćete da kažete, poručite našim gledalcima, pošto mene gledaju iz celog sveta, iz Australije, Kanade, Amerike,
stvarno svuda naših ima, verujte mi, čak u Kini, rade u Kini, non stop prate inženjeri, arhitekte i tako. Interesuje me kada vi vidite kraj ovome svemu? Pa to zavisi od tih globalnih velikih sila. Vrlo teško da će uspeti ta akcija sa COVID pasošima koja se planira, jer to znači onda, pošto oni neće da dozvole kao taj zapadni establishment da putuje onaj ko se vakcinisao kineskom ili Sputnik vakcinom ili ko se nije vakcinisao. Znači, u krajnjem zbiru to je oko 4 milijarde ljudi. Znači, 4 milijarde ljudi biće navodno onemogućeno da putuje po svetu. To je jednostavno nemoguće. Tako da te velike sile moraju to da reše. U pitanju je jedna lažna pandemija, ona nema uslove za pandemiju. Mi smo učili da, da bi nešto bilo proglašeno za pandemiju, mora da zahvati sve kontinente, da oboli preko 40% stanovništva i da je smrtnost 15+%, znači preko 15%. Ovde nisu zahvaćeni svi kontinenti na taj način kao što bi to trebalo. Zatim, ne da nije 40% obolelo, nego nema govora o tom procentu i ključni moment je što smrtnost nije 15%, nego 0,15%. Dakle, 10 puta manja. I onda nema uslove za objavljivanje pandemije. Tako da je Svetska zdravstvena organizacija izvršila manipulaciju sopstvenih pravila. Ovo je epidemija. Ali u pitanju je laboratorijski virus. I mi zaista nismo znali kako će on da reaguje na ljude koji imaju komorbiditete, dakle koji imaju udružene bolesti i na neke starosne grupe. To je zaista očigledno namenski pravljen laboratorijski virus. Svaki virus koji se pravi laboratorijski je biološko oružje. I onda su zaista bile potrebne neke mere. Međutim, ovde je problem u tome što, kao što sam vam rekao, profilaktička sredstva koja su predložena kao arbidol i hlorokin su ukinuto da bi se pripremio teren za prodaju vakcina. I vi ste u tom momentu već videli ko vodi celu priču. Dakle, nosioci krupnog farmaceutskog kapitala. Svi državni establishmenti koji su učestvovali u tome jednog dana će odgovarati, verujte mi. Ali 100% verujem u to. Međutim, sada što mi je jasno? Jer oni su doveli do prekida, znači od maja meseca do nastanka vakcine, znači negde do novembra, decembra meseca, period od pola godine kad su oni onemogućili građane da se leče sa dva profilaktička sredstva. To je vrlo lako dokazivo. Osrednji advokat da napiše tu prijavu, to je niz krivičnih i prekršajnih dela za doživotne robije, jer je veliki broj ljudi obolao zato što su bili sprečeni da koriste hlorokin i arbidol. Ali sad to je neka tema za neke druge državne sisteme koje nadam se da će preovladati. Ovde je suština da jednostavno ti veliki igrači moraju da se dogovore ili bar da izađu onako kao Lukašenko i ispričaju o čemu se radi. On je čovjek izašao i ispričao kako mu je Svetska zdravstvena organizacija nudila pare, pa on je hteo da izazove lockdown. To jedino da se nađu tako ti junaci, pošteni i čestiti, koji će da izađu i da objasne o čemu se radi, kako bi narod sam svrgao te režime. Ali vidite, ovo što se desilo u Ameriki je veliki šamar za ceo svet, jer tamo je narod glasao za Trumpa. On ima ubedljivu pobedu. I onda vam je jasno da vi ne možete da očekujete od većine državnih sistema u svetu da će omogućiti i regularnost demokratskih procesa, jer džabe vam je kad glasate za nekog. Znači, tu moraju da se dese ozbiljnije promene u svetu da bi se sve vratilo na staro, ako je to uopšte moguće. Ovo mi nije jasno. Pogledajte, ali stvarno mi to nije jasno. Da, evo Velika Britanija, sve, znači, propale, ne samo male firme, to više ne postoji, restorani, pubovi, to više ne radi godinu dana, ništa, frizerski saloni, pa vi operišete u Beogradu, ovde mi ne možemo da vidimo ni zubara, ni doktora, ništa ne radi, mesecima, pa ja ne mogu da vidim doktora uopšte, ako mi treba doktor, mora da idem u hitnu pomoć i da čekam 6 sati, da dođem na red, mislim, neverovatno. Ali me interesuje, kada je sve to tako propalo, i ekonomija je propala, i pare su nestale, jer ljudi ovde dobijaju pare non stop godinu dana. Pazite, firme dobijaju pare, svi dobijaju pare da ne rade, da sede kod kući, jer takva je poruka. Stay home, to save life. To je poruka za ovde. Meni nije jasno kako će ta vakcina koju proizvodi AstraZeneca da pomogne ovde ekonomiju i da će Engleska da procveta. Eto, ta mi suprotnost nije jasna. Uopšte, pare se troše dole. Pazite, plaćaju sada
mog doktora opšte prakse i svakog doktora opšte prakse 10 funti po vakcini, znači moj doktor za 10 funti ima da, što će dobiti od države, da bi meni dao vakcinu, ima da me zove 1000 puta, jer ja znam moju indiku doktorku, ima da me zove 100 puta da primim vakcinu dok ne dobije 10 funti od države. I svaki doktor, pazite, koja je tu logika, to mi uopšte nije jasno. Pa nema logike nikakve. Ja sam vam već rekao, u aktima Svetske zdravstvene organizacije do 20. januara pisalo da je sticanje prirodnog imuniteta nezamenjivo. Znači da nikakav veštački imunitet ne može da nadoknadi prirodni imunitet. I vi ste imali dva sredstva, Arbidol i Hlorokin, dva leka koja su jeftina, dva leka koja vam omoguće da vi taj virus preležite na nogama i steknete prirodni imunitet. Dakle, u aktima Svetske zdravstvene organizacije pisalo da je to... 20. januara dolazi do izmena akata Svetske zdravstvene organizacije gde piše da imunitet mora da se stekne vakcinacijom. Dakle, oni potpuno menjaju sve knjige koje smo mi učili, empirijska medicina se uništava i direktive farmakomafije se sprovode preko Svetske zdravstvene organizacije. Evo, ja se borim protiv toga, ali vidite da i ovde ima vrlo mali broj kolega. Ovde su se univerzitetski profesori tako obrukali da ja nemam reći. Ali ne samo ovde, svugde u svetu. Jednostavno se plaše sad da vam kaže ovu istinu koju sam vam ja sad rekao pre minut. Da, da, da. Da, ovde recimo postoje 4-5 ljudi koji govore, to je Boris Johnson premijer i imamo nekoliko tih stručnjaka za virologiju i te stvari. Oni su u tom timu kao krizni štab, da kaže, i oni samo govore o tome, niko više, ni jedan doktor, niko živi se ne izjašnjava ništa, a narod samo sluša. Nigde žive duše ne može da vidite. Ja živim u Griniču, znate ono gde je nulti meridijan. To je druga zona, ja sam na 10 minuta od centralnog Londona, u stvari sve ovo centar. Pa vi ne možete živi duš da vidite mesecima, nigde nikog nema, kola nema, automobila nema, dece nema, ljudi nema, nema nikog, svi su u kući, svi slušaju. A Srbija, oni, vi ste potpuno slobodni, vidite svuda, radite šta hoćete, mislim, otvoreno sve, radite, lekari rade, svi rade. Pa dobro, eto, ja i kažem za mnoge stvari sad trenutno da je ovde bolje. Da, da, da. Jer uspelo je nekako naše rukovodstvo da odigra tu igru, ali to je zahvaljujući dobrim odnosima sa Kinom i Rusijom. Jesu, jesu. Jer bez toga ne bismo mogli. Ovde je pretpostavka bila da će Evropska unija i zapadni establishment da napravi nekoliko pogrešnih koraka. Prvo je bilo u distribuciji imunizacionih sredstava, ovde je Republika Srbije uplatila, a ovi nisu isporučili, onda moraš da se obratiš na drugu stranu i to nas je spaslo, jer mi smo znali da smo mi zapadnom establishmentu zadnja rupa nasvirali, oni bi volili da nas nema uopšte, kamoli nešto sada nam pomažu. I to je bio taj moment kada je mogo da se napravi manevar i zato je sada ovde bolje. Da, da, da. Ne, mnogo je bolje, mnogo ste slobodniji, ma sve je, pa vi, ja verujem da operišete i dalje, jel da? Samo hitne slučajeve, nije kao pre, daleko od toga. Daleko od toga. Poslednjih godinu dana ima hitnost. Neko ko nije hitan ne može da dođe na program. Jel vi, doktor, radite u državnoj bolnici ili u privatnoj? I jedno i drugo ja radim gde god stignem na 100 strana, trčim samo u golu vodu po ceo dan. Da, da. A kažite mi, jel vi radite samo usne, operaciju usana ili radite estetsku hirurgiju takođe? Pa radim kompletnu glavu i vrata, iskreno da vam kažem, radim sve. Sve, sve, da. Dobro, ništa, da znaju ove žene iz sveta i ja, kad dođem u Beograd, da možemo negde posle ove korone i ovog zatvaranja u kući da se zategnemo malo. Zato vas da se zategne, pa onda na pečenje. Da. Pa na pečenje, da, da, da. Da. Super, ništa, ne znam, hvala vam najlepše na druženju, na priči, na objašnjenju. Mnogo toga ste rekli, mnogo toga je istina, mnogo toga... Ja mislim da i posle godinu dana se pitam i mislim da ne znam sve i da ne znam u stvari ništa na kraju. Kako nas zbunjuju nas non stop. Da, pa to je borba različitih establishmenta. U pitanju je biološki rat, svetski biološki rat. Jer oni su, eto, umesto sad da se bombarduju raketama, tuku se virusima. I sad to je za čovečanstvo bolje, ali onda nekako naša struka pati, jer sad je dosta isplivalo tih nemoralnih ljudi koji su spremni na sve i svašta, ne samo na kršenje Hipokratove zakletve, nego i krivična i prekršajna dela radi
prosperiteta u karijeri i sticanja materijalnih sredstava. To je za nas lekare po toj Hipokratovi zakletvi strogo zabranjeno, ali izgleda ipak većina ovih drugih, što se kaže, crnih mantila. Da, da, da. Meni se mnogo sviđa i drago mi je zbog toga da je Srbija ostala uz Kinu i Rusiju. Mislim, stvarno, to je fantastično, oduševljena sam. Jer sutra bih došla, možda ću i da se vratim, planiram da se vratim, u stvari ne mogu više da izdržim ovde. Jer ovo je katastrofa, ovo ja ne znam koliko je narod obavešten, ja kad kažem da ovde ne radi ništa, niko mi ne veruje, ali to ne radi mesecima. I ko zna kada, deca ne idu u školu, deca će ovde da pođu u školu tek u martu, i to možda, a studenti na fakultetima do kraja godine će imati samo predavanja online. Znači, katastrofa je zdravstva. Hvala vam, doktore, najlepše. Ništa, i drugo. Vidimo se ponovo u nekom drugom videu sa nekom temom boljom, ili ko zna, možda se desi još nešto, pa čujemo se ponovo da pričamo o nekom. Kad budu bili pohapšeni ovi što su napravili virus, da analiziramo suđenje. Jao, i znate, da. To se svi nadamo. Ja pitam se kako njih ne zakači ova korona. A piju klorokin i arbidol, a drugima ne daju, da. A drugima ne daju. Ništa, doktore, kad dođemo, možda to možemo da nađemo negde preko interneta. Ovde svi lekovi se kupuju preko interneta. U Rusiji bez problema se kupuje arbidol, a u Francuskoj klorokin. Ali druge zemlje nemaju. Nemaju nigde. Da. Znači, u Francusku za jedno i u Rusiju za drugo i to je to. Da. Vi ste bili u Rusiju skoro? Pa bio sam pre 3 godine, dobio sam neko priznanje za knjigu o posledicama bombardovanja. Tad sam bio zadnji put, 2017. Vreme je da idete ponovo, znači da donesete malo tih lekova. Hvala najljepše, pozdravite na obrad. I vidimo se ponovo nekom drugom prilikom.